Kada je Dušan Mitić govorio istinu? 15. juna, kada je na sudu tvrdio da mu je Predrag Koluvija pokazivao SMS poruke razmenjene sa Bratislavom Gašićem ili na saslušanju kod tužioca u martu 2020. kada te poruke nije ni pomenuo. Pitanje je koje danas u nastavku saslušanja Mitića najviše interesovalo advokate okrivljenih. Dušan Mitić rekao da je i kod tužioca i kod sudije pričao istinu, ali da se tužilac u januaru 2020. ponašao više kao branilac okrivljenih. U oba iskaza sam govorio istinu. Razlika je što je ovaj na sudu opširniji, zahvaljujući sudiji koji mi je dozvolio da kažem sve. Ja sam tada u istrazi kada sam davao iskaz tužiocu bio zatečen situacijom. Tužioca sam u jednom momentu doživljavao kao branioca okrivljenih. On je tada pominjao režim. Tužilac kaže konoplja, ja kažem marihuana. Kada sam rekao da je na imanje došao pripadnik BIA, advokatica Zora Dobričanin, koja je prva branila Koluviju, ustane i kaže nećemo o tome. Ja pogledam u tužioca, a on ćuti. To je bio ambijent u kome smo bili zatečeni. Imao sam utisak kao da tužilac ne želi ili se boji da radi. Nisam u ratu sa tužiocem, ali se on kolebao. Na te reči Dušana Mitića usledila je reakcija tužioca. Saša Drecun je Mitiću, koji se saslušava kao svedok, najpre postavio brojna pitanja o tome da li je upoznat da je upravo tužilaštvo naredilo pretres Jovanjice na kome je 18. novembra 2019. nađena sušena marihuana, kao i da je tužilaštvo naredilo 81 veštačenje u tom predmetu i na kraju podnelo optužnicu. Kako je objasnio tužilac, ta pitanja postavio je upravo zbog Mitićevih impresija i aluzije na račun tužilaštva za organizovani kriminal, kao i zato što mu je bitno da odbrani lični ugled, ugled institucije, kao i optužnicu. Tužilac je zatim, podsjećajući da je tužilaštvo to koje je pokrenulo i akciju Jovanjica 2, Mitića pitao da li su u toj akciji učestvovali i pripadnici 4. odeljenja. Nismo, ali ta akcija je pokrenuta na osnovu naših saznanja. Naša intencija je bila da uhapsimo Mirka Škera i Bratislava Gašića. Na pitanje tužioca, da li je 4. odeljenje imalo zabranu da protiv bilo koga podnese krivičnu prijavu, kao i da li su pripadnici 4. odeljenja tražili i od koga da se preduzmu aktivnosti protiv direktora BIA, Mitić je rekao da nisu imali nikakvu zabranu. Prema rečima svedoka, prava adresa za pitanje o prijavljivanju Bratislava Gašića jeste načelnik Slobodan Milenković, koji u decembru 2020. bio na sastanku tim povodom, ali Mitić nije naveo ni sa kim, niti gde. Posle tog sastanka, tvrdi Mitić, krenuli su pritisci na njihovo odeljenje. Na ponovno pominjanje Bratislava Gašića reagovao je Koluvin advokat, koji je pitao da li je Gašić u tom slučaju trebalo da bude prvoosumnjičeni. To očigledno bio pokušaj ozbiljnog državnog udara u ovoj zemlji, jer bi trebalo da napadnu Bezbednosnu informativnu agenciju, da uhapse Bratislava Gašića, Mirka Škere, već ne zna koga, što je naravno očigledno po nečijem nalogu policija radila i ovo je jedan poseban skandal. Nastavak suđenja zakazan je za 6. i 8. septembar, kada bi trebalo da svedoči Slobodan Milenković, načelnik 4. odeljenja. Suđenje za Jovanicu davno izašlo iz okvira suda i preselilo se u medije. U proteklih mesec dana u Skupštini je svog klijenta Predraga Koluviju obranio njegov advokat, inače poslanik i predsednik Odbora za pravosuđe Vladimir Đukanović. U Skupštini je na Mitićeve ranije tvrdnje reagovao i ministar Gašić, koji je rekao da je sa Koluvijom razmenio samo jednu poruku i da inspektor Mitić ne govori istinu kako bi zaštitio svoj kriminal. Na to nije reagovala ni jedna pravosudna institucija, pa ni sud, čiji je Mitić svedok. Pod objašnjenjem zaštite integriteta policajaca ispred specijalnog suda su danas bili neki opozicioni poslanici i građani. Prvo optuženom Koluviji su zviždali, a inspektoru Mitiću aplaudirali. Predsjednik sudskog veća Zoran Ganić jedini je koji je više puta pa i danas ponovio da u sudnici neće dozvoliti politizaciju slučaja.